nastavit ćemo tradiciju da se govori samo o suštini amandmana. Jako je tužno kad vidite koliko besmisao može nekome da padne na pamet. A to može da se reši vojnim obrazovanjem. Zamislite da je neko meni 99. godine dao novac da kupuje municiju za vojsku, za vojsku Jugoslavije. To je teška bolest. Ili zla namera. Ili teška zla namera. Vrlo interesantno da gradonačelniku opozicionog, tada najvećeg opozicionog grada u Srbiji, vojska da pare da on kupuje od Rusa, a ja kao poznati rusofil, od Rusa kupuje municiju koja treba da bude korišćena za odbranu od kopnenog napada na tadašnju Jugoslaviju. Ovo je stvarno genijalno. To može da bude tačno i može da bude laž. Ako je tačno, to znači da tadašnja vlast nije imala poverenje ni u koga, ni u tadašnje oficire, ni u ministre, recimo, informisanja ili odbrane, ili ove što su se krili ispod kvarcnih lampi. Ni u koga nisu imali poverenje, no u mene. Jer su meni dali taj novac da nosim, da kupujem rusko oružje. Ili je sve to jedna velika laž. Ali laž je postala deo života i, nažalost, to nije dobro, ali to je tako. Reče ministar šta je uništavano u vreme od 2003. do 2008. godine. Nije moje pitanje bilo to, moje pitanje je bilo šta je uništavano do 2004. godine. Pošto za to mogu da snosim neku odgovornost. Mada srpska vlada tad nije imala nikakvu nadležnost nad vojskom Jugoslavije, ali nema veze, politički mogu da odgovaram. Ko je to uništavao? Da li je to bilo protivzakonito? Ako je bilo protivzakonito, zašto ova patriotska, najbolja na svetu, majke mi, keve mi, vlast, nije preduzela mere? Ako neko uništava vojnu opremu, pa to je, ne znam da se zove veleizdaja, ali kolokvijalno to je veleizdaja. Pa da li je neko uhapšen zbog toga? Ne mora preki sud, može običan sud. Ne, nema, nego to je laprdanje. To je najbolji izraz koji mogu da upotrebim oko nečega s kim ljudi nemaju pojma. Govori se o nekim albanskim teroristima. Imate jednu publikaciju koju je izdala vlada Srbije u septembru 2003. godine, zove se Albanski terorizam na teritoriji tada još uvek autonomne pokrajine Kosovo, gde su navedeni svi iole značajni teroristi sa tog terena, i to je urađeno kad sam ja bio predsednik vlade, i oni su imali poternice, i bila je i šema njihove organizacije, i precizan popis svega šta su radili protiv stanovništva, države, imovine. Sa bar četvoricom od njih vlast Aleksandra Vučića vodi pregovore o Kosovu i pravi koalicije u parlamentu nezavisno Kosova, kako ti teroristi zovu Kosovo danas. I vi ćete da prebacujete nekome da je nešto radio nekad. To je bruka. I zato vam govorim, to što vam se sad dešava, što imate nešto malo moći, neki od vas, onaj ko ima najveću nije sa vama, on je već daleko otišao od vas, nego toga niste svesni. Razmišljajte šta će biti sutra. Kad se popnete na vrh brda, nakon toga znate da možete samo da silazite. Kada igrom slučaja ili, otku znam, društvenim okolnostima, dođete na vrh vlasti, tog dana kad vas izaberu za ministra ili za još nešto, iznad toga, shvatite da je sledeći korak ide naniže. Da je to zenit i da posle toga trebate ponovo da se vratite, da hodate po zemlji, asfaltu, njivama, šljaci, ko gde i ko kako. Ja vam kažem, postoji i vlast posle mandata. I postoji još jedna bolja stvar. Postoji život posle mandata. To znači da budete nešto, da radite svoj posao časno, da siđete sa mesta ministra unutrašnjih poslova, gradonačelnika, predsednika vlade i da živite normalno decenijama posle toga
da nemate potrebe za obezbeđenjem, da se ne okrećete na ulici, da se ne krijete, da ne nosite prljavu platenu kesu na glavi, nego da živite normalan život. Ja vas pozivam da se vratite na staru dobru zemlju i da razmišljate o tome šta vas čeka kad odete sa vlasti. A ja vam želim dug i uspešan život i dobro zdravlje.